Ako vam se svidi klip, ne zaboravite da lajkujete. I naravno, subscribe-ujte. Uživajte. Halo, halo, halo. Ljubi brat. Ljubi brat, ko je? Aleks iz Jagodine. Idemo, Aleksa, im pišu ti žene pod upetima imena. Da, brate, jel si vidio? Vidio sam, čekaj pozdravim samo brata, Vuki Vule Vuk. I da te čujemo. Imam, brate, dva kratka. Daj. Jedan je abstraktni, drugi je o cigi. Kaži mi šta radi oktopod, brate, kad ima punu flašu rakije i praznu čašu. Šta radi Oktopod? Kad ima punu flašu rakije i praznu čašu. Bum, ne znam. Pa sipa, brate. Dobro, ajde dalje. Drugi je, brate, o cigi, brate, u školi, pitu štejica. Deco, da vas pitam, znate vi šta je to gorila? I sad diže ruku neki dečko iz klupe, kaže, u štejice gorila, to je ona životinja u zoološkom vrtu. Kaže, dobro, jeste. Diže drugi neki dečko ruku, u štejice moj tate je biznismen i njega čuvaju gorile. Kaže, a dobro, a mali ciga kaže, kod nas je sveća celu noć gorila. To je to. A znaš ti u razredu kad je pisao Perić sastav samo jedna majka? Kako? Samo jedna majka sastav, znaš? Dobro. I sad učiteljica čita sastave, Suzana napisala, moja majka mene hrani, oblači, vedri, ne znam, ona je meni sve i sad bla bla bla, samo jedna majka. Žika piše, tata voli mamu, mama voli tatu, ali bez mame mi ne bi mogli da živimo, samo jedna majka. I mali Mile kaže, mene je majka poslao u podrum po 2 litre rakije, ja otišao tamo i rekao, samo je jedna majka. Da, brate, sjetio sam se sad. Ali Borazor, znaš kada je bio Sirotanjan živeo onako, malo je crnjevica. Dobro. Sirotanjan živeo, tako imao 5 dece i on živeo tu u nekoj kući i svaki dan išao na posao, krpio kraj s krajem i donosio, znaš, po jednu jabuku i onda to iseče na 5 delova i to jedu deca onako, pa ne znam, bananu na 5 delova, pa litar soka na 5 rakijskih čaša, deca popiju pa u krevet, onako, znaš, svi skromni, sve. I jedan dan ga lupi auto. Dobro. I lupi ga auto i ode u bolnicu i vrati se onako iz bolnice, leži kući onako u gipsu i sad došle komšije, rodbina, naši svaki dan donose, ne znam, čokolade, jabuke, kruške, šljive, breskve, sokove i deca jedu svaki dan, ne po čašu, nego po litar soka piju, ne po parče jabuke, po kilo pojedu i šta ja znam i gleda onako ćale i... Brate, je li to ono, tata će opet pod kola čim izađe? Jao, deco jedite, tata će opet pod kola čim izađe. To je to, brate. To je to, ljubite, brat, čujemo se. Ljubi, brate. Ajde, brate, čekaj, stani, Besni Gamer vlog. Besni Gamer vlog, da, brate. To je to na YouTube-u kanal i dalje pegla. I dalje pegla, brate, sve jače i jače. Ajde, samo jako. Ajde, zahvaljujući tebi, vato. Abe, pusti se, šta, 500 evra, šta je to, ništa. Ljubite, brat, čujemo se. Ljubi, brat. Ćao, zdravo, 16:26.